Dobroveče, poštovani gledaoci, dobrodošli. Evo nas ponovo uživo u emisiji Između redova. U narednih 40 minuta govorit ćemo o zdravoj ishrani. Verujem da znate da i u našoj zemlji povećava se broj gojaznih osoba. I evo prilike da govorimo upravo na tu temu. Koliko znamo o hrani, da li znamo da kombinujemo zapravo pojedine namirnice, kako se one odražavaju na naše zdravlje. Doduše, top tema ovih dana svakako je kvalitet vazduha u Nišu, ali o tome ćemo govoriti u četvrtak, s obzirom na to da ponovo u proteklih nekoliko dana je povećan broj suspendovanih čestica PM10, a znate da su one jako, jako štetne po zdravlje. Gošća u studiju Belimi televizije je nutricionista i viši dijatetičar Niškog doma zdravlja, gospođa Snežana Jović. Dobroveče. Dobrodošli i hvala vam što ste se odazvali pozivu Belimi televizije. U ovoj emisiji različite teme se obrađuju, ali čini mi se da je hrana takođe veoma, veoma važna tema, s obzirom na to da imamo sve veći broj i gojazne dece. Ali mi ćemo večeras govoriti o odraslima, jer vidimo da gotovo svaki drugi, treći čovek ima problem sa težinom i to se naravno odražava na zdravlje. Za početak mi recite što vi konkretno mislite. Da li mi Srbi negde znamo zapravo o tome koje namirnice su štetne, koje su korisne? Pa da vam kažem nešto, nema štetnih, mi Srbi znamo da preteramo kada su slave. Da je problem u količini i da je ta ljubav prema hrani kod nas najizraženija. Mlađa populacija dece, srednjoškolskih i generalno mladi ljudi, oni su negde informisani što se tiče svega toga. Ali imamo, nažalost, naše sugraćane koji su srednje dobi i koji se pridržavaju starih navika i ne bih se odricali toga ni po koju cenu. Jedno pravilo kaže da, malo pre ste dotakli temu gojaznosti kod odraslih osoba, ima jedna lepa sentenca koja kaže mako bio otac jedne bolesti, nepravilna ishrana joj je majka. Tako da gde god zagrebete, uvek negde hrana izađe ispod. Da li to bila patologija ili bilo kod zdravih osoba. Znači, uvijek se nekako vratimo i vezujemo oko hrane, a da smo skloni preterivanju, jesmo. Znači, činjenica. E sad, hoćemo da krenemo od nekih elementarnih stvari, koje su to, dakle, najveće zablude i gde najčešće mi grešimo konkretno prilikom ishrane. Evo, u nezvičnom razgovoru govorili smo zapravo o tome koliko treba obroka da ima jedna odrasla osoba i da negde većina ima svega dva obroka, je li tako, u toku dana. Znate kako, to je sad popularno da se to nešto zove hrono. Međutim, kod nas u medicini se to zove uobročavanje. Znači, mi smo to negde izgubili uz put u našem življenju i u ovim socijalnim trendovima. Treba da se ima definitivno 4 obroka dnevno. Četiri. 3 glavna i jedna užina. To je sasvim dovoljno za jednog odraslog čoveka. Da bi se napravio taj neki kontinuitet u ishrani, da ne bi bilo problema, da ne bi padala glikemija, da ne bismo izazivali neke druge stvari koje ne bi trebalo da se izazivaju nejedenjem. Da li to znači da je to negde jedna od tih zabluda kada recimo imate jednu osobu koja onako gojazna i kaže pa ja zapravo ništa i ne jedem, ja ujutru nešto malo jedem i tek popodne u 5-6 kad se vratim s posla ja onda imam taj jedan obrok i nije mi jasno kako je moguće da imam toliko kilograma. I onda ta ista naša osoba nema meru u količini. Onda dolazi do prejedanja, definitivno. Da bi se svarila ta količina hrane, potreban je kiseonik. Želudac se povlače sav kiseonik iz glave, iz mozga. Znači, toj osobi se prispava i ta osoba ide u krevet. Definitivno nema gde da potroši te kalorije i toliki količinski unos koji je napravila za tu večeru. Moj predlog je da se krene sa bogatim doručkom. Jer doručak je taj koji nosi čitav radni dan. Dobro, ali samo nam pre toga recite, hipotetički, ako osoba do 18 sati ima 3 obroka i čak unese, na primjer, veću količinu hrane u ta 3 obroka nego što bi osoba unela jednim manjim doručkom i jednom večerom u 18 sati, da li to znači da će bolje proći u ovom prvom slučaju jer će potrošiti zapravo tu energiju? Mora da se potroši energija, znači ona ne može da se troši spavajući. Dobro, jasno, da. Čak i da uzme veću količinu hrane, za nju je to bolje nego da trpi gladni u 18 sati. Nema mesta gladovanju, znači mora da se jede hrana, mora da se jede, jer hrana je pogonsko gorivo za jednostavno za naše funkcionisanje.
od hrane dobijamo energiju, ne dobijamo energiju ni od čega drugog. Nikako gladovati. Da krenemo onda od tog doručka i pomenuli ste hronu, ishranu, kažu hrona kao izbaciti ugljenih hidrata. Na grčkom hrono znači vreme. Zato sam i kazala da se kod nas zove uobročavanje definitivno. Tako da morate da postavite sve obroke na svoje mesto. Treba krenuti stvarno sa jednim bogatim doručkom jer vi ste najaktivniji prepodne. Definitivno imate sve te vaše radne aktivnosti koje su vezane za prepodne i ne znam, i radite, i idete, i trošite energiju na 1001 način. Znači, doručak treba stvarno da bude bogat, ali ga ne treba kretati slatkišima, definitivno. Pankreas mora ujutru da bude miran, ne treba da luči taj inzulin, jer on je komandant parade kod nas u organizmu i sve vezano za inzulin. A imamo tu, on je stalno u sukobu sa enzimom koji se zove lipaza i tu imamo jedan problem između njih, jer ne trpe se. Dokle god ima inzulina u organizmu, lipaza ima komandu deponuh. Tako da to treba razgraničiti. Kreće se sa bogatim doručkom jer ćete vi to potrošiti. Doručka ćete sigurno potrošiti. Znači, vi kažete da se može sve jesti. Može i mora. Je li tako? Mora. To vas pitam zato što raznorazne dijete preporučuju manje ulaze. Nema isključivanja. I hleb. Naravno. Nema isključivanja ni jedne namirnice, osim ako ne postoji neki stvarno problem zdravstveni, zbog koga ne možete da jedete tu namirnicu. Inače, nema isključivanja ničega. Da bi čovjek bio zdrav, mora bukvalno čitav periodni sistem hemijskih elemenata da unese u organizam da bi bio zdrav. Jer nama treba i vanadijuma i molibdena, treba nam i gvožđe, i cinka, i selena. Znači, nama treba sveka. A to sve imamo u hrani. Dobro, ali hajmo da krenemo onda od kombinovanja namirnice. Šta ne treba u toku doručka kombinovati? Doručak trpi sve. Znači, doručak može da se kombinuje. Znači, i ugljene hidrate i proteine. Tako je. Doručak trpi sve, znači može da se kombinuje, ali se kombinuje sa složenim šećerima, znači sa žitaricama. Uz tu žitaricu treba dodati neko meso, treba dodati neku belančevinu iz mleka i sira. Znači, jedan stvarno bogat doručak. Po meni je najidealniji doručak sendvič. Sendvič, jer unutra možete stvarno ono bukvalno da stavite sve šta bi zahtevalo i obavezno neka salata. Znači, bukvalno sve. I to je nešto što će stvarno da vas zadrži i izdrži do kraja, do ručka dok ne dođete u kući. Do ručka koji bi trebalo verovatno da bude negde oko 1-2. Pa najidealnije, znate kako, zbog svih tih prilika kako ljudi rade, znači negde prolongiramo taj ručak do 16. Dobro, recite ljudima, neka ponesu ručak od kuće. Može, imaju oni koji nose, naravno. Bolje nego da kupe pizzu ili tako ili... Naravno, naravno. Ali ovaj pizza za doručak sasvim je okej. Možete. Znači, niste protivnik pizza? Ne. Zato što svi kažu brza hrana, da je to katastrofa. Pa ako jedete 24 časa, 7 dana u nedelji, znači imat ćete problem. Ako pojedete, da radu nedelju dana, ništa ne može da vam fali. Dobro, mlečni proizvodi? I dalje smo kod doručka. Mlečni proizvodi, da, znači to su sve fermentisane stvari, znači gde su razbijeni ti fitinski lanci, mlečni proizvodi, da. U kombinaciji sa bilo čime? Može sa bilo čime, definitivno. Znači doručak, opet kažem, trpi sve. Obično pojedini stručnjaci iz vaše oblasti kažu da bi trebalo piti što više vode i da bi čak i pre doručka trebalo popiti vodu. Otvara se pitanje koliko pre doručka. Zbog hidratacije debelog creva. Da li pola sata pre doručka? Neko kaže odmah nakon buđenja da treba popiti čašu vode, da bi se voda otprilike za nekih desetak sekundi siđe u gastrointestinalni, znači siđe u creva, da bi se napunilo i debelo crevo vodom, da bi defekacija bila bolja. Znači 10 minuta pre doručka? Može. Može, mislim ono dovoljno. A posle obroka da li treba piti vodu? Pa ne bi trebalo piti vodu posle obroka, jer tada se luče sijeste tih enzima koji trebaju da razlažu te namirnice. I onda, na primjer, pošto mi imamo određenu kiselost u želucu, ako vi popijete čašu vode čije je pH neutralna, može da se desi da poremetite to varenje, tako da bi negde imali problem možda sa nekim nadimanjima ili nekim gorušicama ili sa kiselima. E, dobro, evo vi ste pomenuli ključnu reč, nadimanje stomaka i verujem da će se mnogi gledaoci koji nas ovog trenutka gledaju pronaći u tome i reći pa ja ne jedem puno, ali non stop mi je nadut stomak. Da vidimo gde grešimo, došli smo sada do ručka, da li je u pitanju kombinacija ugljenih hidrata i proteine i šta najčešće Srbi kombinuju i zajedno jedu, a nikako ne bi smeli i to zapravo izaziva nadutost stomaka. To je naše čuveno meso i krompir, znači nema jela gde vi ne stavite pile na tepsiju, a da nema ne pliva u krompiru. Znači, po mojoj matematici treba jesti ili krompir i salatu ili pile i salatu. Definitivno
definitivno treba razdvojiti bjelančevine od ugljenih hidrata, vare se na dva različita načina. I onda negde u celom... I tu izaziva to da... Tako je, u celom tom džumbusu negde dođe do nedostatka nekih enzima koji jednostavno poremete taj proces varenja, tako da odatle ide od nesvarene hrane definitivno ide problem nadimanja i nadutosti. Dobro, i to važi bukvalno za sve ugljene hidrate, da ih ne treba mešati sa mesom? Da. Naprimjer, krompir sa salatom, pirinač sa salatom, pasulj koji je jako koncentrovani ugljeni hidrat sa salatom. Znači, ništa neće vam fale ko bude poslan. Dobro, i dolazimo dakle do večere. Da. Ne, imamo užinu. A užinu, da, dobro. Preskočili ste mi jednu. Šta predložete dobro vi za užinu? Imamo jednu poslepodnu užinu koja bi trebala biti voće, definitivno, ili neki šećer, neki slatkiš. Ne kažem cela torta, ali kolač ili polačinku možete da pojedete poslepodne. Nije nikakav problem, pa onda ide neka lagana šetnjica i onda večera gde treba stvarno uzeti... Ali hajdemo samo pre večera, izvinjam se što vas prekidam. Obično ljudi posle ručka uzmu voće. Mogu uzeti jednu bananu da pojedu, mogu... Ljudi posle ručka legnu. Dobro, to je najveća greška, to nikako ne treba raditi. Ljudi posle ručka legnu. Objasnit ćete, ali da li je tačno da ne treba nikako uz veliki obrok jesti istovremeno? Ne uz, treba pustiti neko vreme da prođe. Ako se za ručak jedu ugljeni hidrate, onda nije sporan kolač. Jer to je samo nadograđujete količinu šećera koji se nalazi u tom ugljenom hidratu. Ali ako jedete neko meso za ručak ili ribu, onda bude problem taj kolač ili bude voćka. Jer vi unesete šećer koji će da vam poremeti varenje. Znači, najbolje za užinu, znači... Treba odvojiti. Pustite jedno, dva sata da prođe, pa znači onda lepo, fino sednete, uzmete užinicu, kafu i večera. E sad, što se tiče večera... Mnogi kažu treba izbaciti. Ne, mora da se večerava. Treba birati namirnice koje nemaju glikemijski indeks, nego koje imaju insulinski indeks. Ne znamo šta je šta. To su vam meso, riba, sir, jaja, puno povrća, zeleno, lisnato. Znači, salate su najidealnije za večer. Salate su najidealnije. Jer ako jedete namirnice koje imaju insulinski indeks, one vam dovoljnu količinu inzulina spremne za ujutru da imate tako bogat doručak. Postoji biohemijski jedan ciklus koji kad zavrtimo te točke, on stvarno reguliše sve. Ali znate šta, gospođo Jović, kad vi kažete za večer uzeti samo salatu, pa ja verujem da će veći deo... Gledala sam mislila na zelenu salatu. Kako ću ja sa salatom, neću moći da spavim. Pa sam mislila salate sa nekim mesom, pa salate sa ribama, sa sardinama, pa sa kujenim jajima. Znači, sve to može. Ima sjeset salata koje mogu da se večer rabiju. Nije samo zelena. E, uz tu salatu ide zelena salata. Dobro. I da se vratimo na spavanje. Znači, nikako posle ručka spavati. Pa ne bi trebalo. Stvarno ne bi trebalo. I ovako kad se najedete, znači stvarno, opet kažem, kad se želudac napuni hranom, potrebna je određena količina kiseonika da bi se ta hrana svarila, onda se on povlači iz glavi i vama se automatski spava i idete u krevet. Znači, ne bi trebalo tako biti. Pogotovo kad mešate ugljene hidrate i bjelančevine. Onda imate tu težinu u stomaku. A sada da se vratimo na te slatkiše koje mnogi ljudi vole, je li tako, i grickalice svakako. I sad se tu otvara pitanje da li je mnogo zdravije pojesti neki slatkiš koji vi sami napravite u kuhinji, nego kupiti neki proizvod u drugstoru. Pa znate kako, ja sam uvijek za praviti. Znate zašto? Zbog aditiva. Definitivno se u toj našoj pekarskoj industriji mnogo koriste aditivi i to je nešto što nama generalno sve više i više smeta. Znači, mi u posljednje vreme stvarno imamo puno problema sa osobama koji imaju probleme sa crevima, sa obstipacijama, sa zatvorima. Znači, da imaju... U tom pravcu imaju problem, tako da sve to možemo da rešimo samo izbjegavanjem te industrijske hrane. Jer ima i puno emulgatora, znate ono E kad piše, to su razni konzervansi, emulgatori, to je sve štetno, definitivno. A ako imate ljude koji to jedu svakodnevno, onda smo u problemu. Znači, ako ga vi pojedete u dve nedelje, ako ga pojedete jednom, neće ništa da vam se desi. Ali ako imate kontinuitet, onda smo u problemu generalno svi. Pravimo pauzu, gledamo reklame, pa ćemo onda nastaviti razgovor na ovu temu. Dobrodošli nazad. U večerašnjoj emisiji govorimo o zdravoj ishrani. Gošća Belimi televizije, gospođa Snežana Jović, nutricionista Niškog doma zdravlja. Otvorimo i brojeve telefona za vaša pitanja. E sad, gospođa Jović, vrlo često se može čuti od nekoga kako kaže, jao, ne znam kako da izbacim višak tečnosti. Kao ništa ne jedem, a sad sam nešto nadut i tako dalje. Kako da to uradim i tako? Prvo i osnovno treba otići kod svog lekara.
Znači, uradite kompletnu laboratoriju, posavetovati se sa odabranim lekarom, da se urade raznorazne pretrage u tom smeru, da se vidi zbog čega je to tako i da li je to uopšte tako. Jer imaju ljudi puno i subjektivno tog osjećaja da se vezuje ta voda, a verovatno je nema ili iz nekog drugog razloga je opet vezuje. Znači, treba prekontrolisati bubrege, treba prekontrolisati srce. Znači, sve u dosluku sa svojim lekarom, sa svojim odabranim doktorom. I obavezno uradite, znači, laboratoriju. Krvnu sliku sa biohemijom, znači nikako uradite nikakve intolerancije, odmah vezivate za to smetam i hrana, od toga se vezujem voda, od ovoga ne. Znači, treba se posavetovati sa svojim odabranim doktorom u tom smeru. A kažete mi, koje su to najčešće zabude u vezi dijeta? Mi smo svedoci da na tržištu možete pronaći milion tih sredstava, preparata za brzo mršavljenje. I ti preparati se baš kupuju. Znate šta, to narušava zdravlje. Ne postoji ništa i odmah i sad. Dobro. Verujte. Znači, ne postoje ove sredstva za topljenje masti, za ne znam nešta. Znači, jednostavno morate da opet se vraćam na ono, na uobročavanje. Znači, morate da se uobročite, morate da unesete ovaj hranu. Znate, nema izbacivanja ni jedne namirnice. Jedna lepa sentenca kaže da se masti topi na vatri ugljenih hidrata. Znači, mora da se jede sve. Definitivno. Opet kažem, ceo periodni sistem hemijskih elemenata mora da se unese u toku dana da bismo mi bili zdravi. Znači, moramo da unesemo i belančevine, moramo da unesemo i vitamine, moramo da unesemo minerale, moramo da unesemo ugljene hidrate koji su naše pogonsko gorivo. A svi kada izguglate bilo koju dijetu, svi se vezuju ono, izbacio sam hleb, izbacio sam ugljene hidrate, sve se to svodi na neku... Uglavnom izbacio ugljene hidrate. Sve se svodi na keto varijantu, međutim to uvodi u problem, to opterećuje bubrige i to nije dobra priča. Znači, treba polako mršaviti. Negde medicinski kaže 4 kg na mesečnom nivou. 4 kg na mesečnom nivou. E, problem je u tome što mi hoćemo odmah i sada. Znate, i odmah to da bude 10 kg. Što nije zdravo. Pa, naravno. Pomenuli ste minerale. Vrlo često ljudi unose raznorazne tablete. Koriste. Je to sad u redu ili ne? Unositi vitamine putem tableta, šumećih ili bilo kakvih? To bi trebalo piti samo kod onih osoba koji imaju problem sa hranom, koji ne jedu, koji povraćaju, koji imaju dugotrajne prolive, gde se gube elektroliti. I onda ne može da se nadomesti toliko brzo ovaj nedostatak svega toga. E, onda se pribegava suplementaciji. Ali ako vi jedete normalnu hranu, ako niste izbirljivi, ako... Ali ako nemate određeni, recimo, cink... Cinka baš nije tako lako naći. Ima ga u pasulju, što? Jel ima? A ima ga u pasulju, naravno. Ali prvo kad krenete sa dijetom, vi izbacite pasulje. Evo on goji i kraj priče, pošto je ugljeni hidrat, ne jedem pasulj. Tako da se sve te neke dijete sada popularne koje možete naći na Google, svode na meso i na salate. To su te keto varijante. I onda vam se pojavi ketoni u mokreći, e onda to nije dobro. Pa se onda forsiraju određene namirnice, brokoli, poput brokolija i određenih namirnice. Naravno, ali tada se javljaju i često opstipacije, znači opet se javljaju zatvori, jer ne unosi se dovoljna količina dijetnih vlakana, jer to su ta dijetna vlakna koje trebaju da rade detoks debelog creva. Jer šta ćete bolju detoksikaciju od normalne stolice? Da. Nemate nijedan problem. Jasno, ali kažete mi, da li postoje neke namirnice koje recimo uspešno sagorevaju masne naslage? I to možete pročitati na internetu. Evo recimo u nesvečnom razgovoru ste govorili kao da svi previše googlaju i onda su u zabudi po pitanju mnogih stvari. Jer mi znamo ko sad piše trenutno na internetu, znači to pišu i domaćice i svako neko malo kuva za nekoga i to su sve neki blogovi u kulinarstvu, daju se savjeti, mešaju se u medicinu. Znači sve to možete da nađete na Google. Treba da se filtrira stvarno dobro. Onako, detaljno da se filtrira, da se vidi ko je to napisao, da li taj neko ima adekvatnu i stručnu spremu za to što piše, jer ne može, sve treba proveriti definitivno da se ne biste razbolili. Dobro, ali evo recimo i na internetu smo mogli vidjeti koliko su štetni recimo gazirani sokovi. Pa smo mogli u jednoj emisiji vidjeti da vi popijete jednu čašu gaziranog soka, a onda vidite zapravo da ste zapravo uneli ogromnu količinu šećera. E, problem nije u konzumnom šećeru, jer u tim sokovima se ne stavlja naš kristal šećer, stavlja se veštački zaslađivač. To je najveći problem u ovoj celoj priči. Kada bi to negde možda sa stevijom bilo, možda bi to bila neka druga priča, jer stevija je biljka koja je sama po sebi slatka i njen je glikemijski indeks nula. Tako da nisu pogotovo dijabetičari, oni nisu u opasnosti sa stevijom. A sa svim ostalim veštačkim zaslađivačima jesu, jer svaki veštački zaslađivač ima svoj glikemijski indeks koji je veoma visok.
Dobro, ali vratit ćemo se kasnije na dijabetičare i na savete zapravo za njihovu ishranu. Ali kada govorimo ovako o ovim zabludama, o ovim stvarima koje mnogi zapravo i ne znaju, koje još primere možete izdvojiti i prezentovati gledaocima, kao što smo rekli za gazirane sokove, da gledaoci zapravo nisu svesni koliko su šećera uneli unošenjem takvog jednog soka. Da li su zabluda zapravo i voćni sokovi u tetrapaku i da li su i oni negdje rizični? Jeste, da vam kažem nešto, uvijek treba da se čitati neki sirovinski sastav. Teško, to retko ko čita. Drugo, postoji neki naš zakon o nutritivnim izjavama koji bi trebalo ono što je stvarno u kutiji da piše i na kutiji. Tako da, to sve treba proveriti da li je tačno i koliko je tačno i da li stvarno sadrži 52% voća, šećera ili kako god, ili je bez šećera. I svi znamo ako nema nekog konzervansa, ili šećer je konzervans, znate, ako nema dovoljna količina šećera, to nešto će da vam se pokvari. Kao što je za kiso kupus konzervans sok. Kad pravite kiso kupus, kad stavite određenu količinu soli, to mu je konzervans. Ali, gospođo Jović, da li je tačno da mi zapravo u toku jednog dana unesemo kroz raznorazne namirnice mnogo, mnogo šećera nego što je potrebno našem organizmu i da tako, kada popijemo čašu soka, pa zamislite, popijete čašu gaziranog soka, pa popijete čašu voćnog soka, pa popijete nes u kojem stavite također tri kašike šećera, tri u jedan i tako dalje, da mi zapravo na dnevnom nivou unesemo ogromnu količinu šećera. Po meni treba namazati džem na hleba definitivno ako vam se jede nešto slatko, a ne pribjegavati tim kupovnim stvarima. Znači, to je zaključak. Da čujemo gledalce pa ćemo nasjetiti. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, izvolite. Pitanje za doktoricu. Sve češće se pojavljuje problem iritabilnog kolona ili poznatije kao IBS. Ona će znati o čemu se radi, veći broj stolica, nekontrolisanih, nemogućnost da se zadrže i tako dalje. Kako mi možemo da utičemo na to? Hvala. Hvala. Veći broj stolica, nekontrolisanih. Moj savjet je da prvo odete do laboratorije da uradite stolicu na pregled, gde ćete da tražite analizu koja se zove svarljivost hrane na tri komponente. Da vidimo da li vaš problem što se tiče tog debelog creva ne proizilazi od hrane. Da li vi varite sve. Znači, odatle se kreće i od obične laboratorije, znači krvna slika sa biohemijom, da vidimo da li tu postoji neki disbalans u ove lipidima, jer preko takvih stolica, kod tog iritabilnog kolona, opet se vraćam na, vi gubite elektrolite i gubite puno minerala i vitamina preko stolice. Tako da negde sebe uvodite u malu nutriciju, ali moramo da vidimo uzrok tome šta je. Znači, moj savjet je stolica na pregled, analiza se zove svarljivost hrane na tri komponente. Dobro. I sada da se orijentišemo na ljude koji su možda kardiovaskularni bolesnici i kada oni urade laboratorijsku analizu, vidjet ćemo tu povećan nivo holesterola u krvi, trigliserida, je li tako? Nije kod svih. Nije kod svih, u redu, ali oni koji imaju povećan. Šta to praktično znači? Šta vi njih savjetujete? Negde greše, definitivno. U ishrani. Tako je. Kod svih kardiovaskularnih pacijenata koji imaju tu hroničnu svoju terapiju, ne pričamo o hipertenziji, nego pričamo o kardiovaskularnih. Oni imaju u okviru svoje terapije statine. Znači, to su lekovi za regulisanje tog holesterola, jer ne bi smelo doći kod njih do začepljanja krvnih sudova. Tako da oni negde generalno nemaju problem. Ali ko je u problemu sa krvnim pritiskom, taj ima problem sa poremećajem lipida. Mada nije pravilo, nema pravila da ako je osoba gojazna da ima poremećaj lipidnog statusa, desi se i da mršave osobe imaju poremećaj lipidnog statusa, a stvarno imaju idealnu telesnu težinu. Tako da nije pravilo za gojazne osobe uopšte. Da, ali moje pitanje je bilo šta treba izbaciti iz ishrane, gde greše ti ljudi i tako dalje. Treba smanjiti samo sve na neku umerenu varijantu. Vidite, masnoća mora da se jede. Znači, ja ne kažem da sad treba da se kusa živa masno. Neko kaže isključivo jesti maslino ulje, na primjer, spremati na maslino ulje. To je u redu. Znači, vrsta namirnice se ne dovodi u pitanje. Ne dovodi se vrsta namirnice u pitanje po meni. Mi određenu količinu masti moramo da unesemo u dnevnu organizam, jer mi imamo jednu grupu liposolubilnih vitamina. To je grupa, lako se pamti, deka se zove. To je vitamin D, E, K i A. Znači, njima je rastvarač ulje.
Ako vi ne unesete vidljivu mast u toku dana, nemate rastvarač za taj vitamin i vi se automatski uvodite u problem. Znači, ne vezujete vitamin, pa onda, na primjer, kod vitamina K kreću da nam se javljaju modrice. I onda kažete, vidi modrica, nisam se udario. Znači, negde imamo prvi znak da imamo ovaj problem. Zato nisam zagovornik, ono, jedite na pari vodi, treba jesti definitivno, ali treba i birati namirnice ako ste u situaciji. Vi ste sad to lepo rekli, ali ako nasluša neko ko ima problem sa nivom šećera u krvi, znate, i sad ne može, pošto imate u hlebu šećera dosta, ne može on jesti hleb koliko želi, je li tako? Da. Što se tiče dijabetičara, znači oni uvek mogu da se jave kod nas u savjetovalištu za dijabetes, da će da dobiju stvarno propisan jedan lep plan koji je usklađen sa njihovim lekovima, sa inzulinom, ako su na inzulinskoj terapiji. Tako da bi dijabetičari morali da se drže pravila grama, jer to je nešto što mora kontinuirano da jedu, jer njima ne sme da se dešavaju skokovi šećera i pacu. Znači da to kažemo, znači trip, četiri puta dnevno obaveza, više. I više puta pomalo, nikako dva puta. Kod insulin zavisnih imaju i obrok pred spavanje. Znači oni čak negde 6-7 puta moraju da jedu ko je na inzulinu. Ali kod pet najmanje obroka moraju da imaju koji su na oralnim antidijabetici. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Da pitam doktorku nešto. Izvolite. Imam 13 kolonija kandidu u crevima. Dobro. Da li je to uvećana kandida, da li je normalna ili je treba lečiti? 13 kolonija. U redu. Hvala vam puno. Hvala. Tu kandidu ne treba dirati. Sve što je preko 100 kolonija treba lečiti. To je kandida gde treba organizam sam da se izbori s njom. Znači, definitivno. Ne treba uzimati to kao neku preveliku opasnost. A dijeta? Pa nema dijete kod toga, ne, jer sa 13 kolonija ne treba. Da li je, dobro, rekli se, ne treba, dobro, da li je tačno da se inače kandida jako teško izbaci iz organizma i da mnogi imaju zaista problem sa tim? Ono je uporno, stvarno je uporno, znači to je kad god dođe do disbalansa u crevnom traktu, uvijek se javi ta kandida. Razlog se navode kao prevelika količina antibiotika, jer mi smo do skoro imali stvarno to, bukvalno svratite u apoteku kad vas zaboli nešto i onda kupite odmah i antibiotik. Kako je to stavljeno pod kontrolu, nemaju više tih problema, ali je ima, generalno je ima kandida još uvek, pogotovo kod dece. Ali treba raditi stolicu i treba je pratiti i jednostavno kandida živi u kiseloj sredini i hrani se šećerima. Znači, nema dalje, treba izbaciti šećere. Apsolutno, slatkiše izbaciti. Tako je. Ali tu se javlja problem, tu onda pacijenti mnogo smršave. Jer onda oni iz neznanja izbace sve živo što mogu da izbavi, što izgoogle na internetu i onda dođu bukvalno prepolovljeni ljudi koji nemaju snage, koji naprave disbalans u drugom smeru. Znači, preporuka je javiti se odgovornom, tako, javiti se ovoj osobi koja je stručna sa to. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja bih pitala doktorku šta misli o upotrebi meda. Da li med, kako med utiče na dijabetičare i uopšte kako treba upotrebljavati med i u kojoj količini? Hvala. Hvala vam, hvala. Znate kako, što se tiče meda, dijabetičari ne bi smeli tako jedu. Definitivno ne. Njegov glikemijski indeks je ogroman. Glikemijski indeks meda... Prvo da vam kažem ovako. Glikemijski indeks, o čemu moraju da vode računa svi dijabetičari, je mera za slatkoću namirnice, nečega. Naprimjer, glikemijski indeks jabuke je 32. Pojeli vi četvrtinu jabuke ili pojeli celu, to je njen glikemijski indeks. Znači, svaki dijabetičar treba prvo da se informiše o glikemijskom indeksu. To je osnovica za obolenje. Imate vi namirnice koje imaju strašno niske glikemijske indekse, a imate namirnice koje imaju mnogo visoke. Naprimjer, žitarice imaju visoke glikemijske, pogotovo kukuruz. A svi nešto kao izbjegavaju belo brašno, a svi se hvataju za kukuruzno. E, time treba da barataju dijabetičari. A to 32 je ogromna cifra? Ne, to je nisko. Sve do 50 se smatra u nizak glikemijski indeks. Pa možete li sad dati savjet dijabetičarima? Šta je to sa nižim tim indeksom? Trebaju samo da se informišu o tome
kakav glikemijski indeks, koji je glikemijski indeks... Znači mogu jabuke, tako banane, verovatno imaju veliki. Crna čokolada sa 85% kaka ima 28, čini mi se, glikemijski indeks. To nije mnogo. Ali 85% kaka, ali nije isto što i Milka. Milka ima ogroman glikemijski indeks. E, da se vratim na med. Med ima veliki glikemijski indeks i ne bi trebalo dijabetičari da konzumiraju med. A ovi ostali da, je li tako? Da, ali ne da ga doručkuju. A ne za doručak. Med ne treba jesti. A šta je sa onim, kažu, na prazan stomak obavezno popiti, uzeti jednu kašu? Od svega toga može samo želu da vas zaboli. Ali treba krenuti definitivno sa namirnicama koje su složeni šećeri, koji se polako i dugačko razgrađuju, znači polako ispuštaju tu glukozu, a ne sa tim namirnicama koje... To vam je isto kao kad ubacite slamu u vatru i onda dobijete plamen jedan ogroman, a posle 5 minuta to siđe, vi ste odmah gladni posle 5 minuta. Tako. Drugo, posle unosa jedne kašičice meda, taj šećer postprandijalni koji se zove, znači, ko zna koliki ujutru, i to nije dobro. Znači, dijabetičari ne smeju da imaju te skokove u šećerima. Da ponovimo, 5 obroka minimum. Tako je. Da, to je jako važno. Imajući u vidu da... Da, govorimo o dijabetičarima. Imajući u vidu da kod vas vrlo često dolaze upravo osobe koje imaju problem, ili tako, sa degustanjem. Jeste, mi smo savjetovalište za dijabetes i svi su dobro došli koji imaju taj problem. Koje su to još zabude najčešće? Dođe vam pacijent i vi vidite zapravo da on mnogo toga ne zna što bi morao zapravo da primjenjuje u praksi. Izbacivanje namirnica. Dobro. Znači, izbacivanje namirnica, to nikako. Dobro. Svaka dijeta koju vi negde na internetu izguglate, kreće ono izbacio sam hleba. Ili svako neko ko dođe kao, e, prvo što sam izbacio, izbacio sam hleba. Ne možete da izbacite hleba. Znači, makar za jedan obrok mora da ga ima. Jer onda ste automatski odsekli izvor vitamina B. Ne razumem, ali evo, rekli ste dijabetičarima da nikako med ne koriste. Osim meda, koje to namirnice ne bi trebalo da koriste? Znači, hleb da, ali u vrlo malo količini, ako vas zavljamo. Oni moraju da se pridržavaju definitivno i određene gramaže. Znači, svaki internista, svaki dijabetičar koji dođe kod nas, on dođe sa predlogom svog endokrinologa, koliki kalorijski unos bi trebao da ima za... Mislite da oni moraju na vagici da mere sve što unesu? Pa, nažalost, da. Nije komotno, ali bi morali da vode računa i obramaš. Ali osim ovog meda, postoji li neka namirnica koju ne bi trebalo da koriste? Pa opet se vraćamo na brzu hranu. Znači, sve to što je brza hrana. Gazirane sokove također, sve to što ima puno šećera. Sve te neke... Industrijske slatkiše nikako, ili da? Tako je, keksevi, ta industrijska hrana. To ne. Keksevi također. Ne bi trebalo, mada postoji varijanta. Ali vodite računa... Šta kad te piše posno, znate? Kad piše dijeta, ali ako piše posno, to znači da nema bjelančevine životinskog porekla. Zato piše posno, a šećer ima koliko hoćete. Znači, ne treba u tom smeru voditi istragu što se tiče namirnice. To što je posno, to je druga priča. Ali što se tiče šećera, treba čitati količinu ugljenih hidrata od toga. Obično na deklaraciji piše ugljenih hidrata ukupno toliki, od toga šećeri toliko. Znači, tu treba voditi računa. I opet treba negde pročitati onim najsitnijim slovima koji pišu koja je vrsta šećera. Da li su aspartami, da li, ne znam, veštački zaslađivači ili je stevija. Negde su ovi dijabetičari bezbedni sa stevijom, jer opet se vraćam, njen glikemijski indeks je nula. To je biljka koja ima svoju slatkoću, tako da je sada tabletirana i ja preporučujem stvarno steviju kao nešto što može da menja konzumni šećer. Jasno. Nismo pomenuli fizičku aktivnost, koliko je ona važna i koliko često se preporučuje. Jer vi to što pojedete morate i da potrošite negde. Znači, nije rešenje da se najedete i da lagnete u krevet. Znači, negde morate kroz tu fizičku aktivnost da potrošite te silne kalorije koje ste... Jasno, ali ako je reč o starijim ljudima koji... Šetnja. Šetnja. Da li lagana šetnja ili brza šetnja? Pa lagana, lagana, jer obično su to stari naši sugrađani koji prate sijaset drugih obolenja. Nije to samo dijabetes, nego tu budu i kostobolje i raznorazni drugi problemi. Tako da nisu oni negde za neku ekstremnu fizičku aktivnost. To su retko koga vidimo da ima smisla za to. Dobro, a mlađim ljudima preporučujete fitness? To da, sve što može, znači od teretane. Znači, preko svih ostalih... Koliko puta nedeljno, šta je to što je negde normalno, što nije preterivanje? Znate kako? Pa mi smo negde, naravno, skloni strpljivanju. Znači, idemo iz krajnosti u krajnosti. Da, da. Imate ljudi koji svakog dana vežbaju. Ne bi trebalo tako da bude. Ne bi trebalo. Jer onda imate prenapor u mišićima, pa onda vas to vuče u sasvim neke druge probleme. Tako da ne bi trebalo preterivati.
Negde tri puta nedeljno, sasvim ok. Jasno. I možemo da pozovemo gledalce za sve one koji imaju neke nedoumice da dođu u savjetovalište za dijabetes. Mi smo na raspolaganju, ne mora da su dijabetičari, ne, u prizemlju smo, ne mora da su dijabetičari, mada postoji i savjetovalište za dijetetiku, to je na drugom spratu, tako da gde god budu poželjeli, mogu da nam se javi za sve probleme. Imamo i to savjetovalište za odvikavanje od pušenja, da pomenem kad sam već ovdje da se hvalim, savjetovalište za odvikavanje koje je veoma uspešno, vode ga dva epidemiologa i naravno imamo, to je multitim jedan gde imamo psihologa uključenog u celu priču i mi smo tu kao nutricioniste, fino se rađujemo sa ginekologijom u savjetovalištu za trudnice, eto malo njih smo edukovali što se tiče svega toga. Ima nas svuda. Odlično, hvala vam puno na gostovanju večerašnje emisije. Pošto i gledalci, stigli smo do kraja večerašnje emisije Između redova. U sutrašnjoj emisiji govorit ćemo o izgradnji vodovodne i kanalizacione mreže, s obzirom na to da će gost biti direktor javnog komunalnog preduzeća Naisus. Preko sutra govorimo o zagađenosti vazduha u Nišu, a u petak o gradskoj toplani. Vidimo se sutra u 18.15. Prijetno večer.